Sanja, dobar dan. Dobar dan. Uvek kad je bilo u životu teško, to je bio Crveni krst. Takav nam je posao, to nam je vrsta posla, naravno da pomognemo ljudima u nevolji, pa sad, kako je bilo u poplavama, tako i sada u ovim nevoljama, šta je to? Vi ste dobili od Republičkog Crvenog krsta konkretne zadatke? Mi smo dobili od Crvenog krsta Srbije za, da kažem, prvi prihvat migranata ovde. To su suvi obroci i gotova jela koja se greju u tigru, kao i supe za njih. To je za sada, dok se ne završi postupak javne nabavke, odnosno sve ono što mora po zakonu se uradi, a potom krećemo na deljenje kuvanih obroka. I ovo sada dobijate iz Beograda sve ili? Ovo smo dobili od Crvenog krsta Srbije, međutim, kuvanje obroka će finansirati federacija. Ko? Federacija. A, federacija. Dakle, što se tiče tog nekog ulaganja finanskog, Pirotski Crveni krst i grad Pirot, osim truda, rada i, rekao bih, ljubavi prema ovim ljudima, drugo i ovog prostora, drugo nemamo neku obavezu za sada. Za sada nemamo, Crveni krst Pirot znači ima obavezu što se tiče ishrane migranata. To je doručak, ručak, večera svaki dan, a ostale obaveze nismo, barem za sada nemamo. Vi, ja živim u ovom gradu, slušamo različite priče, međutim, ja sam se za ovih pola sata uverio da su ovde nedužna deca, nedužne majke i roditelji i da je ovo prihvatni centar, koliko sam razumeo, porodično karakter. Za sada su došle uglavnom porodice. Vi ste videli, ima poprilično male dece, naravno i deca do 18 godina, sa svojim roditeljima. Za sada je tako. Kako će biti do popunjenja kapaciteta, stvarno ne znam, vidjet ćemo, ali se pretpostavljam da će se tako i nastaviti, jer su u ovoj zimi deca najugroženije. Vi ste u obavezi, da tako kažem, da im obezbedite, da dovezete doručak, ručak i večer. Tako je, da, doručak, ručak i večer svakog dana. S tim što za ove bebice ovde koje imamo, smo nabavili, upravo su mi jutro stigle i kašice i neki bebi paketi, znači jer bebice nisu u mogućnosti da jedu ovu hranu, tako da imamo za njih kašice spremljene već i danas su već podeljene. Šta sadrže obroci? Šta jutro, šta dan, šta večer? Pa, kažem, to su otprilike za ručak je obavezno gotovo jelo koje se greje. Znate već kako se to priprema. Tu ima grašak, pasulj, znači sve ono što ne sadrži proizvode od svinjskog mesa. Oni se naučili na drugačiju hranu. Muka će ih naterati da prihvati ovo. Mi stvarno nismo... To što imamo, to dajemo. To što imamo, to dajemo. Mislim da je sasvim solidno. Vodi se naravno računa da se tu, da tu ne bude, da se ispoštuje njihova tradicija, vera i tako dalje. A sad šta je tu je za sada ovako, a potom imamo već napravljen jelovnik. Kada krene kuvanje, to će biti i raznovrsnije i, da kažem, jela malo prilagođenije. Takođe, će to neko obezbediti, je tako? Da. Postupku je javne nabavke, pa... Iz centra će to sve doći? Ne, ja radim. A vi ovde? Da, ovde radimo. A plaća neko drugo? A federacija plaća sve to. Dobro, očekuje se još neka grupa, koliko vas ovde, vi ste tu stalno i nekoliko vaših? Mi smo tu stalno, doručak, ručak, večera, a za sada je 30-ak migranata ovde. Što znači da mi završavamo sa našim ljudima posao. Međutim, kada se budu popunili kapaciteti, bit će tu velikih problema oko radnika, jer ipak ovo nije posao za decu volontere, jedino da vidimo ili za odrasle volontere, ili na prijem, ne znam šta ćemo, tu još nismo razrešili kako ćemo dalje, vidjet ćemo. Zdravstvena zaštita i za njih, a i za naše koji radi. Nisam upoznata, znam da imaju lekare ovde, mislim da su dva lekara u pitanju, ali stvarno ja za to nisam zadužena i onda ne... Što se naših tiče, da li su primili neku vakcinu, zaštitu? Ne, imamo lična zaštitna sredstva, vidite, su svi sa rukavicama, imamo i maske, za sada ih ne upotrebljavamo, jer su oni na prijemu se pokazalo da su zdravi. I da je sve u redu, a kako bude potrebno i kad budu više, sigurno morat ćemo da radimo i sa maskama, a sada su rukavice obavezne za sve.
Sada hvala, vidjet ćemo se povremeno. Verovatno, hvala vam.